Baš prezirete neradnike. Da, ja prezirem lenčuge. Ja kad čujem da neko neće da radi i da mu je teško i da mu treba posebno da mu platim pola sata što je ostao dužan na poslu, ne znam šta bih mu radio. Evo da vam ja to iskreno kažem. Ja to ne razumem. Ja nisam naplatio ni jedan prekovremeni sat. Svaki dan mi je prekovremeni. Sve mi je prekovremeno. Šta to mene briga? Pa to je valjda moj život. Ja živim za to da radim. I stalno pričam... Jedno mi je mnogo teško palo nešto što sam gledao u vašoj emisiji. Nema veze sa političkim strankama i to me je progonilo 3 dana, mislim da sam to i rekao. A to je upravo bilo oko rada i oko naše kuknjave, oko naših radničkih prava i tako dalje. 3 dana me je to progonilo. Kad god strani investitori to čuju, dođe im da pobegnu iz zemlje. Dođe im da pobegnu iz zemlje zato što znaju da su tu neki koji bi... Pričate o Juri. Ma pričam i o Juri, ali ne pričam samo o Juri. Pričam o principu. Pričam o tome da prekinemo sa žalopojkama. Ajde bre ljudi da probamo da radimo i da se time hvalimo što smo zaradili i što smo uradili. I da ne kukamo samo jer se time ne...